dan. Sad smo došli u kuhinju Interkontinentala. Kod glavnog kuvara da nam pokaže njegov recept koji se primjenjuje u ovoj elitnom hotelu. Ovaj ovdje, taj je direktor. Dobar dan, rekao vaš reporter, vaše emisije. Ja sam šef kuhinje Interkontinentala, Pera Trta, i ja ću vam pokazati kako se, kako je već rekao, pravi supa od ždrava. Pa, potrebno je prvo jedan lonac, malo soli i žlitica vedjeti. Potrebno je malo sode bikarbone, šećera, da prvo pokažem. Onda, najvažnije, jedna glavica isklijalog luka. I šta je najvažnije, šta nam fali? Fali nam zdrav. A gdje ćemo da dobijemo zdrav? Zdrav. Pa, sad ćemo da ga upecamo. Uzmemo i sad treba da isečemo. Ložim vatru. A ja ću vam pokažem kako se to radi. Ovako. Uzmemo sataru. Čega to ložite? Ložimo. Pomoćniče malo prodube taj divljak. I sad treba da stoji jedno 20 minuta. I to na temperaturi od plus 100 minus 200.000 stepeni. Pomoćniče, idi u frižider sa čorba od doja i skuvana. Od moja? Od doja. Od doja. Od doja. Kabila. Bude dobro. Jel' tako, pomoćniče? Jeste. Evo. Jeste tu direktor. Hoće li neko da proba? Niko ne. Pa vidi nešto glansko. Probajte.